Jelena Kostov nam je sa osmehom priznala da je srećna trudnica i da čeka devojčicu. To što volim te, to ne računa se. Neretko čujemo da se pevači povlače u ilegalu. Iako ne deluje uvek tako, i javnim ličnostima je nekada potrebna samoća. Da li je to bio slučaj i kod Jelene Kostov? Ako ne bi ja to nazvala medijskom ilegalom, nego prosto tako su se nametnule neke životne situacije gde mi je bilo, prijalo mi je da se malo povučem, da malo, kako bi rekli, iskuliram od svega. A inače, tamo posle medijska ilegala, pa ja sam izdala pesmu u avgustu mesecu koju ni na jednoj televiziji, ni u jednoj emisiji nisam ispromovisala, ali dobro, ima vremena, to ću tek. To ću tek i tamo kad sam mislila da krenem, onako, znaš, punom parom, da promovišem pesmu, da me malo ima više, desio se taj čarobni moment da sam saznala da čekam bebicu i doktor mi je preporučio da uglavnom više mirujem i smatram da ako vam doktor tako kaže da je to najbolje za vas i onda zaista sad stvarno uživam u svakom momentu, znaš, onom sa sinčićem, preko dana sa dragim ljudima popijem kaficu, uglavnom kući. I to je to. Društvo je pravi i koleginica Ivana Pavković, koja je nedavno obradovala javnost vešću da čeka blizance. Jako zanimljiva situacija je bila. Oni su došli kod nas kući i sad seli i Petar onako kaže, znate da mi je Ivana trudna? I ja sam. Ne zezaj. I onda pričamo, bukvalno je možda nedelju dana razlika u terminu. Što si mi bio ti, za uvek zaboravim. Na tuđim greškama se uči. Poučena iskustvom svojih koleginica, Jelena je čvrsto rešila da svog partnera čuva od očiju javnosti. A moj suprug je jedan ozbiljan car, zato što on je od prvog dana shvatio da on ne želi da bude deo te priče i da je zapravo sreće u tome, zaista u tome, da vi svoj privatni život sačuvate daleko od svega, jer ako predstavite svog partnera javnosti, onda i on postaje deo javnog života i onda nema nazad. Ne želim više, evo sad sam se pojavio i ne želim više da budem deo, da, ti te kako jesi od tada deo javnog života i ne možeš nikome da to pravo oduzmeš da neko tebe komentariše. Tako da mi taj divan odnos koji imamo i koji gajimo godinama, veruj mi da ima mnogo u tome zato što smo daleko od očiju javnosti, jer šta će njemu to, zašto će njemu to, šta će njemu doneti bilo koja reklama na kontu mene, medijski, kada je čovek totalno van svake estradne priče. Vest da je u blagoslovenom stanju izazvala je veliku radost u njenoj porodici, a čini se da je sin Milija jedan od onih koji se najviše raduje dolasku novog člana porodice. Spisak imena za devojčicu iz dana u dan sve je duži. Pa to su jako zanimljive imena. Ne bi sad da ovo otkrivam koje su to imena, jer su to imena nekih devojčica koje se njemu dopadaju, ali svakako nije mi se nijedno ime onako zalepilo za srce. Majka će birati, ipak ovaj put mama bira ime. Hvala za bek izlubila. Iako je kroz jednu trudnoću već prošla, mnoge trudnice susreću se sa brojnim strahovima, ali kako tvrdi, ona tih problema više nema. Prvi put ja sam sanjala snove, imala traume. Pa znate, ono, priča ova žena svoje iskustva, a žene, hvala Bogu, nijedna neće reći lepo iskustvo, nego žene svaki put imaju najcrnije da ti kažu o porođaju. I onda sam ja taj porođaj toliko traumatično doživljavala da ne mogu da vam opišem. Prosto mislim da svaka žena koja prvi put rađa ima tu dozu straha, ali sada ne. Zato što znam koliko je to lepo i znam da onog trenutka kada uzmete bebu u ruke sve zaboravljate i sada nemam nikakav strah od porođaja. Zbog drugog stanja njena karijera pala je u drugi plan, a greške koje je pravila tokom prve trudnoće ne želi da ponavlja. Neću žuriti sigurno, ne. Ja sam se sa Milijom porodila u februaru mesecu, već u maju sam počela da radim. Iskreno ti budem žao mi što sam tako brzo počela da radim, jer nisam radila puno, odmah sam rekla u startu, može jedan nastup nedeljno, jer to vreme koje provodite vi sa svojom decom dok su mali, to, verujte mi, da nema cenu. Nema cenu. Pomisli ponekad malo na mene, slobodno javi se kad dođeš u grad.
Jelenina duetska pesma sa Amar Giletom jedna je od najslušanijih, iako se šuškalo da pevaču na prvu loptu nikako nije legla. A to je pesma koja je jedino meni na kece kliknula i za koju sam toliko verovala i u pravu sam bila. Eto, pesma sada ima, pa ja ne znam, preko 60 miliona pregleda. 60 miliona, pritom, Gile i ja smo se pojavili možda u dve emisije, ali jednostavno, on ima taj neki šarm u glasu i on ima taj glas, njega ljudi stvarno vole. I on je meni fascinantan što on nema ga nigde, a ljudi ga vole. Na piće možemo ponekad,